Pajkani iz Pajkangrada. U epizodi Flamingo Blues. Brbljoviću, baci to ovamo. Ove usne apsolutno zaslužuju da budu u centru pažnje. Prestani, Koko. Tako ponašanje je neprihvatljivo za policajce iz Pajkangrada. Mi treba da obezbeđujemo dodelu filmskih nagrada Zlatni Flamingo. Da, da, ovo je prihvatljivo ponašanje. Saberite se! Treba da obezbeđujem ovo mesto. Mada mislim da sam zaslužila da budem na filmu. Provali ovaj profil. Bićeš na filmu samo ako kupiš kartu za bioskop. Izvinite, molim vas, šefe. Ovogodišnja filmska nagrada Zlatni Flamingo za najkraći kratkometražni film pripada... Nama! Za najbrže bekstvo u istoriji filma! Šta je bilo? Nema aplauza i ovacija? Ko gubilo pravo da se ljudi? Izvinite, ispalo vam je ovo. Baš ti hvala, Pandor. Ajde, ulazi! Rekao sam ti da uđeš, tupane! Zlikovci su odbili nagradu Zlatni Flamingo! Zašto ih neko od vas nije uhvatio? Kako smo glupi! U auto! Gde smo parkirali? Uštedili smo za parking. Za njima! Za njima! Yeah.
Izgleda pisac više voli zlikovce. Podsjetite me da ga otpustim na kraju ove epizode. Džepariću, moramo negde da se sakrijemo. Ovde nema šanse da nas nađu. Za njima! Čuli ste, šefe? Gde je zvono? Hvala, Brbljaniću. Ti idi napred, ja ću da te pokrivam, jel važi? Sa velike daljine. Hej! Čekajte malo! Pali svetlo, Tupaniću! Pretpostavljam da je sve ovo ukradeno. Daj čoveku značku. Pobedio sam! Pobedio! Hej! Za njima! Ha? Nikako negde da stignemo, šefe! Onda požurite malo. Nemamo vremena za ovakve gluposti! Za njima! Ne bi mogli da budu kraljici Flaminga. Šta kaže Brbljenić? Rekao je da su nam pred nosom. Ne razumem. Šta još ima novo? Na zdravlje! Ajdemo, panduri, idemo da uništavamo scenografiju! Gde odoše? Napuštaj bro! Klonite me iz ove slike! Ovog puta je baš gusto! Treba će nam mozak da se izvučemo iz ovoga! I nije tako strašno u odnosu na... U odnosu na šta? Papa! Zato sam i rekao da je gusto. Šta je to? Prvljanić ima sjajnu ideju! Odlično! Ajde, onda! Ovo se zove za malo. I ja bi rekao. Uspeli smo, Džepariću! Jesi video face kad smo odneli Flaminga? Jesam, jesam. Lepak! Lepak! Tako je, zlikovci, upali ste u pandursku zamku. Ma nemoj. Spremili smo divan kave za dve ptičice. Nagrada za najbolje glumca pripada... Meni! Dami i gospodo, od srca vam hvala za ovu nagradu. Celog života sam čekao ovaj trenutak. Čekajte! Nisam završio! Epizoda Deka Pajkanić. Koliko puta treba da vam kažem, blesavi Pajkanić? Neću da ide na tu glupu rođendansku žurku. Pa neće biti toliko loše, staro gunđalo. Mislim, deda praviću. Da, bit će nam zabavno. Ješćemo tortu i sladoled, igraćemo maste, fote, trule, kobile. Ma igraj se ti, trule, kobile. Pa da, ne puni se svaki dan 105 godina. Šta? Začepi gubicu i pusti me da spavam. Treba mi san zbog lepote.
Vi ste bili prvi šef policije Pajkangrada 1815. godine, mislim 915. Moram da kažem da sam veoma ponosan što sam... Mnogo pričaš, mali! Ali, dekice, spremili smo vam fenomenalnu rođendansku žurku u stanici. Imamo tortu, sladoled, sve. Što ti ne iskočiš iz torte, dušo, a? Jeli? Deko, bezobrazniče, jedan... Uvek gledaj levo i desno kad prelaziš ulicu. Ti bi trebao da radiš kao vaskularni hirurg, druže. I šta čekaš? Guraj! Guraj! Kao što rekoh, ne punite svaki dan 105 godina. Ćuti! Neki muškarci ništa ne kapiraju. E, ja kapiram. Kad mi neko da znak, ja ga uzmem i onda ja tako to uradim. Šta sam sad teo da... Evo tebi još jedan znak! Pazi sad, klasična fora. Spasavaj deku! Teško je uvek biti lep, ali neko i to mora. Jel ima neko sapun? Mm-hmm.
izvini dušo, ali u ovom crtanom filmu ima mesta samo za jednu lepoticu. Mrdaj, mali, ili si gotov? Danas bi svako da bude lep. Treba pomoć, ili tako? Što onda ne izađeš da nas poguraš? Jeli, majmune? Odlična ideja, šefe. Moramo da požurimo, nokti su mi krki kao ova zgrada. Ne moraš da se sređuješ, poslao sam Tupanića da nas pogura malo. O, super. Tupamoć! Ja, dobro. Ja. Moramo da ga spasimo! Maži, šepe! Izgleda da ćemo ipak proslaviti rođendan. Imao sam ponija kad sam imao 5 godina. Vidite, napravili smo vam tortu. Pazi gde ideš, Tupane jedan! Mi ćemo vas spasiti, Deko! Ajmo sve iz početka. Da. Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Aleksandra Ristić, Andrija Kovač, Nikola Marković i Saša Kuzmanović. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.